ruke, zlatne noge ili već šta već, ali su zlatni kompletno i zaslužili su ovakav jedan aplauz. Dragi Vrnčani, dok ih pozdravljate ovako srdačno i dok nas oni napuštaju, ja ću vas zamoliti samo da naši redari odrade svoj posao. Mi očekujemo nikog drugog do Rimske Galije. Da vidimo kako je to bilo nekada u Vrnjačkoj Banji. Stižu i legionari. Samo malo da se ovde obezbedi jedan prostor gdje će oni malo nešto da rade. Ono što se očekuje je jedan performans. I gore i dole. Ili obrnuto. U svakom slučaju, samo da kažemo da su stari mlade, a mladi stare nadigrali. Pa ja ne znam, ali kako su ove zlatni momci i devojke krenuli, ja sam mislio da će da završe pravo u Švajcariju. Nego šta da se osveže, kako da ne? Pa mogli bismo i ti ja, ali samo da ispratimo prvo ove. Zahvaljujemo našim vrednim momcima. Gledaj šta se radi, uigrana ekipa naše turističke organizacije Vrnjačka Banja, našeg organizatora 7. karnevala. Pa i to su neki zlatni momci. Bravo, bravo, i to su zlatni momci. Napravili smo mi malo reda. Mi ćemo vam omogućiti naravno da nastavite da pratite program. Ono što sledi nakon ovog performansa koji smo već najavili je Kud izvor Vrnjačka Banja i Kud Soko Chicago. Oni nastavljaju džaba, gledaš kad ne znaš odakle dolaze. Znaš kako, pogled bludi negde u daljini, a njih nema. A oni dolaze iz Vrnjačkog parka, morali su vode da se napiju. Da srate malo tamo, ja znam sam. Dobro da nisu otišli dole u Vrnjice na izvore. Pa ako nam zalutaju... Možda i otu dođe, jel da? Vidimo, stižu li naše Rimske Galije? Da su ovako bili pre 2000 godina, nikad ne bi osvojili pola sveta, ali ajde. Ajde da pogledamo. Misliš da su tu? Stižu li? Pa stižu? Da li stižu? Pa ne stižu. Nema ih još. Ali, ajde da se mi pozabavimo. O, hvala, hvala, hvala. Opa, ovo nisu legionari, ovo su mladi momci. I poljubac, i još jedan. Hvala vam puno. Dobro, kanki aplauzi za ove hrabre momke. Pa danas stvarno retki su ovakvi momci kavaljeri koji imaju petlju da izađu na binu, da devojci donesu ružu i pritom da je poljube pred svima. A i oni između sebe. Pa čekaj, jer su ovo evropejci. Čekaj, sad ćemo da vidimo s koje strane više ljudi dolaze. Nema ih. Neće još, kažu. Oni stalno nama daju neke lažne nade. Kažu, od cijeline ovako pozitivnih vibracija koji su unili ovi momci na binu i razdrvali malo ovu atmosferu, Boga i meni malo postidili i bateriju iscurala. Iscurala baterija, dobro. Dobro da mi nismo iscurili. Evo vidiš kako ide novo. Koga sad čekamo? Još uvek. Sad ćemo mi ovako moderna tehnika od pre 2000 godina. Mobilni telefoni i odmah zovemo legionare. Alo, gde ste? Kaže moj drug Spasoje, pošto smo ovako pripremili teren, pošto su nas naši Vrnčani pratili, pošto su bili uz nas brže nego što smo očekivali. Brže nego što smo očekivali, a i da ova ruža ne uvene, moram da je zbrinem. Oni momci se tamo iščestitaše nešto. Mi ih pozdravljamo, žao mi je što ovo nisam uslikala, ali šta da se radi. Mi ćemo zamoliti naš Kud da krene sa sledećom tačkom. A ako oni nisu spremni da krenu, Vlado, da krenemo ti ja. Jer znaš nešto da igraš. Pa za toliko znamo. Pa za toliko znamo. A sutra? Slušaj, ima jedna stara izreka, kaže, ako nisam bio na svadbi, bar sam preko plota gledao. Ali ako im sve pokažemo danas, šta da ostavimo za sutra? Pa imamo mi toliko repertoara da naučit ćemo nešto. I ove naše domaće igre, a... ipak ja mislim da bolje pustimo njih, mislim. Bolje da ih pustimo. Ajmo Vrnčani, aplauz! Aplauz, bravo za ovu lepotu Vrnjačke Banje. I Čikaga, naravno. Boši sad Mila, da je oko 10 sekundi.
vidimo od koga. Pao jedan igrač.
Razigrala se mladost poučena iskustvom i šta drugo, lepo